znači uvalila sam se. Tu ću da vas zatvorim. Gde su kontejneri? Ali nije loše da se vidi kako ona sama ustaje, kako se hodna stoje, mislim, realno. Njeno stanje, mada sad je umorna malo, ali opet napređuje. Neto, beži. Beži. Pa baba bolje brani. Ja moram da mu preći. Moram jako fino, malo reći. Pa to sam ja kriva, nije ona, ja je dogovaram. Ajde, gore, gore, gore. Ona, vidiš, sad je već, sad će ona super da bude kući, znači sad se izmorila, ali je dosta hodala i po dvorištu. Ajde, Ruška. Dođi. Hajde. Come on. Bravo, Rule, bravo. Tako da ti dam doći. Dođi, lutko moja lepa. Bravo. Op. Sad bi ona tu, ne krenula. Sad će da se... Ti se sećaš, Ivana, koliko je ona mogla da hodna klubu i da nije pojas, mislim. Da. Ne vidimo tu ništa. Od seknje ne vidimo ništa. Da. Ma dobro, umori se ona, vidiš ovo. Malo jače je osjeća sa snagom i da će se pomoći. Ružice, Ružo. Dođi. Nazad, Ruška. Dođi. Leni. Leni. Ajde. Ajmo. Opa, dođi, Lenko. Sad ću da se kači. Onda nema toga, ja stavljam na kači. Kreni. Ne tamo, ne. Malo na moje sviđa. Šta? Ona čačka cveće. Ma neće. Ajde, gde je Sima? Ajde, Leni. Dođi, Ruška. Dobre, dođi. Ajde, Rule. Vi se tekli sad kad vidite ko ovaj mali klopa. Ruška. Ružice. Viš ne sve interesantno. Da. Kad izađe ne zna šta će pre. Dođi. Čak ne vidiš. Ne tamo. Ali nije ovo. Dođi. Ajde, ručka si, Leni. Ručka, Leni, za tebe nema. Tu je super. Ne. Ne, Ruža. Ne, nema toga. Ajde. Kući, nema toga. Ajde, idemo. Ajde, nema divljakoša. Ajde, Leni, dođi. Samo ću. Pa ti si čudo. Ne odustaje. Pa mislim, šta je pa ovdje? Ajde, idem. Ne bre u stepenice, nećeš naći put na ulicu. Ajde, Ruška, dođi. Dođi. Ne, oma sada se. Brzo. Moraš da hodaš. Šta bre ovo trava ih toliko zanima? Ajde, Rule.
se vidi kako zna da ustane, da se hoda, tu ima mogućnosti za nju. Oho. Ajde. Ajde, gore. Ruška, ne tamo. Ne tamo. Dođi, Lule. Vidite? Gledaj šta je za ovdje. Da. Ajde. Dođi. Brzo. Ajde. Leleni odmah se Ajde. dobro, može malo da odmori, Pa naravno. da skupi snagu za posao. Lenka i da hoću da snimim ne mogu. Ti da mnogo volite crkvu, da je mnogo Sloboda, širina. i to je stvari nima prava. Pa da. Viš kako ona i uzbrdo ide. A kako se ne vidi, kako